Ja sam u to ušao s jednom vrstom, ponovit ću, omladinskog entuzijazma. Mislio sam, znate, da ukoliko, recimo, odbor za spoljnu politiku reperkutivno preuzima sisteme vrednosti onih stranaka i partija koji ga tvore, koji ga čine, pa je logično da tu bude nesporazuma, nedoumica, sukoba oko toga hoćemo li sankcije Rusiji, nećemo li, kakva će nam biti spoljna politika. Svaka stranka ima vlastitu ideju o svojoj spoljnoj politici i logično je da takav odbor bude polemičan, čak bi se usudio da kažem i svađalački. Dočim držim da je kultura i nauka i naravno informisanje nadstranačka situacija, bio sam ubeđen da ćemo uspjeti da pronađemo neki zajednički imenitelj i da zajednički nastupamo. Taj odbor, on, ajde da ga demistifikujemo, naravno nećemo mu umanjivati značaj, ali on potpuno i po svemu odslikava stanje u Skupštini, odnosno u plenumu. Taj odbor je većinski SNS-ovski, razumete? Ja čak sam bio u situaciji da sam, recimo, pokušao da stavim neke stvari na dnevni red i da one nisu prošle. I pitanje mog boravka na čelu tog odbora ja moram sam sa sobom da rešim. Ja tamo da budem neka figura Veneris ne pada mi na pamet, razumete? Što mislite, da date ostavku ili? Pa razmišljam o tome. Razmišljam o tome zašto neću da učestvujem u sahrani srpske kulture. U izveštaju REM-a nisu pominjani razlozi za genezu i rast nasilja, nije postojala ni trunka samokritike, ukazivanje na eventualnu moralnu ili političku odgovornost. Naprotiv, bio je to izveštaj pun samohvale i samozadovoljstva. Iskoristit ću ovaj moment još samo da podnesem neopozivu ostavku na mesto člana i predsednika Odbora za kulturu i informisanje. Čini mi se da moj intelektualni plato i moj moralni plato nije adekvatan poziciji koja se tamo zauzima. I eto, najvažniji temi iz naše štampe komentariše narodni poslanik Narodne stranke Siniša Kovačević, do pre dva dana predsednik Odbora za kulturu i informisanje. Dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan i dobro jutro. Evo, ovdje smo vidjeli presek od 8. septembra pa do pre dva dana. Nekako je i počelo ovdje u studiju našim razgovorom o Bakarecu. Svoje vremeno, da, da. Da, da. I evo, Bakarec kao da je metastazirao, a vi se odjavili. U onom prvom septembarskom gostovanju govorili ste o svom omladinskom entuzijazmu. Pa šta bi, gospodine Kovačević? Pa, ja se sjećam, nažalost sad nisam čuo ovo što sam pričao, tako da nisam mogao. Što bi deca rekla, da refrešujem. Tako da sad rizikujem da ispadnem glup u društvu, jer možda budem govorio nešto diametralno suprotno od onoga što sam govorio tada. Ne morate, šalim se. Pa, dakle, taj naš prvi susret je bio definisan jednim malim nesporazumom, otprilike, ako se dobro sećam, a mislim da se sećam, suština je bila u tome zašto sam ja izabrao Bakareca kao svog zamenika. Ne, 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 nego je bilo da li ćete staviti Bakareca na dnevni red odbora zato što je imao tekst... Ne, ali u javnosti je bilo i jako načito na društvenim mrežama što si izabrao njega i tako dalje. Dakle, prosto radilo se o nepoznavanju ustrojstva parlamenta i načina na koji se odbori parlamentarni određuju. Dakle, niti se predsjednik pita hoće li biti predsjednik, a još manje hoćemo biti zamenik. Tako da vidite umeđu vremenu kako vi vrlo lepo rekao ste, on je metastazirao, a ja sam demisionirao. Tako da je u stvari sasvim sve... Pa ispred da je on pobedio. Pa ne, slušajte, tako to izgleda, tako to jeste. Ne izgleda. Dakle, suština je u tome što je prosto... Parlament je jedan prostor u kome ćete vi svojim postupcima, svojim ponašanjem, svojim rečenicama koje izgovarate se svrstati ili u narodne tribune ili ćete postati predmet opšte sprdačine i šale. Tako da do onog trenutka dokle je moj dignitet mogao da trpi to, ajde da kažem,
možda pregrubo, ali poniženje ili prosto nasilje većinsko, ja sam tamo izdržavao, nakon toga pokušavao sam da budem kao Joakim pomiriteljni, da pokušavam da smirujem jedne i druge. Ni vama nije... tada, kada ste počeli, nije bilo sasvim jasno kako će odbor funkcionisati u takvom sastavu. Bilo vam je vrlo jasno da ćete biti preglasani, da će, na što će ličiti te sednice, ali ste rekli tada mogu sednice da držim otvorene za medije, da zakažem sednice o budžetu, na primjer, za kulturu, ako neko demisionira iz REM-a da vas obavestim. Negde ste videli svoju ulogu u tome. A sad ni to. Pa vidite, ja sam upravo to i radio. Dakle, sednice su bile otvorene za medije, čak je postao taj live stream takozvani, dakle ta vrsta nekih prenosa, ljudi su to mogli da gledaju. Ja sam pokušavao da na dnevni red stavljam stvari koje su činilo mi se tog trenutka od vitalnog značaja za srpsku kulturu i nemojte zaboraviti i informisanje, jer je to odbor i za kulturu i informisanje. Međutim, bio to, što bi Šekspir rekao, uzaludan ljubavni trud. Tako da, suština je u tome što prosto sam mislio, zaista naivno, dečački, eto, nek mi moje godine oproste na toj gluposti. Dakle, mislio sam da je ta ideja da se služi kulturi nadstranačka, znate, i da mi kao grupa od 17 ljudi tamo i još 17 zamenika, znači ukupno 34 čoveka, ima tu blagoslovenu mogućnost da otvori jedan prostor po kome će se ovo vreme pamtiti, tako što će omogućiti nekim darovitim ljudima da snime neke filmove, nekim darovitim ljudima da izdaju neke knjige, da se organizuju izložbe nekim mladim, vrlo darovitim, talentovnim slikarima, međutim, ništa se od toga nije dogodilo. A šta je kap koje prelilo čas u REM? Pa curi, ne, kapalo je to pomalo stalno i ja sam taj moj imaginarni organ koji se zove trpilo stalno osnaživao, ajde da pokušamo još jednom, ajde da pokušamo još jednom. Nekoliko puta sam ja već bio na domak toga da podnesem ostavku. Kap koja je prepunila čašu jeste bio REM, ali moram da kažem jednu strašno... A što vam kažu, jel vas ljudi podržavaju u tome ili kažu kad ste već ušli u to, terajte do kraja? Pa slušajte, mislim, velika većina me podržava, a ta grupa ljudi koja manja, znatno manja grupa ljudi, koja kaže kad si već ušao u to, mislim, izdrži do kraja, ne poznaje situaciju. Šta to znači izdržati do kraja? Trpeti poniženja i dalje. Trpeti teror većine i dalje. To znači izdržati do... Zar nije tako u cijeloj skupštini, ni na panelima i na sednicama? Nisam se razumio. Zar nije tako i na sednicama skupštine? Ma da, ali na sednicama skupštine... A tu ne dajete ostavku. Jel biste vi da ja dam ostavku iz skupštine? Ne, bih, nego poredim šta je razlika. Pa ne, ovo je baš bilo... teško za izdržati. Ako dozvolite da završim misao. Dakle, kultura obeležava jedno vreme. I sad kad ja vama retorički postavim pitanje ko je, ne znam, bio ministar kulture kad Kusturica snima Doli Bel, vi s razlogom to nećete znati. Kao što verovatno nećete znati ni s razlogom ko je, ne znam, na ruskom prestolu kad Dostojevski piše Idiota ili ne znam ko je nemački kancelar kad Thomas Mann piše Čarobni breg. Ko je komandant, ne znam, republikanske vojske kad A šta hoćete Picasso, da kažete? Hoću da kažem da sam računao na tu svest kod ljudi. Ko, dakle, kad Picasso slika Gerniku, potpuno je posle 50 godina irelevantno ko je bio na vlasti, razumete? Znači, kultura je ta koja obeležava, umetnost je ta koja obeležava jedno vreme. Računao sam da će kod ljudi koji su u odboru postojati ta nadstranačka svest i svest o toj individualnoj odgovornosti koja se kolektivizuje. Međutim, upravo je to izostalo. Tako da... Nije kultura, ali je nekultura. Da. I šta imamo sada? Imamo Bakareca. Tada ste rekli da ne možete da pokrenete, da otvorite sednicu i da ga stavite na dnevni red zbog poslaničkog imuniteta.
Ali ne evo, samo zbog imuniteta, nego zbog poslovnika parlamentarnog. Da, koji ja jeste. Sam, da ja nisam podneo ostavku, ja sam nesmenjiv. Mm-hmm. Mene ne može niko da smenje. Šta sad sa vašom pozicijom? Pa moja, ko dolazi na vaše mjesto? Pa ja sad ne mogu ad hoc da vam odgovorim, zato što ne znam stav stranke. Ja mogu da vam kažem kako bi to u načelu trebalo da izgleda. Dakle, narodnoj stranci po tom interstranačkom dogovoru pripada mesto predsjednika i mesto člana. Sad, da li će se stranka opredeliti da mene neko zameni ili neće, to je na stranačkim organima da odluče, ali ja lično sebe više ne vidim tamo, apsolutno. To je i onda da se vratimo na Bakareca, da li postoji neka vrsta odgovornosti za čoveka koji juče kaže, osim što je čitao honorare, nekakve glumačke, koji kaže za N1 i Novu S da su operativno-komandni centri protesta, i da, je opozicija, da su novinari, da zuba naoružana, oficiri, opozicija naoružana, da, a ljudi na ulicama statisti. I postoji li način da se postavi pitanje odgovornosti za to izrečeno? Jel, imunitet štiti, ali baš od svega? Baš sve, nažalost, ili na sreću. Dobro. Znate, vi ne možete krivično da odgovarate ni za šta što, ni za bilo koji način, osim naravno moralnog i političkog principa odgovornosti koji će se reperkutovati na sljedećim izborima. Ali vas, i to je parlamentarna praksa svugdje u svijetu, vas ta kupola nad vašim glavama i činjenica da se narodni poslanik štiti od bilo čega izgovorenog u parlamentu. Tako da je to prosto nemoguće. Ali sad, ja bi... Ali onda ko štiti ove druge koji su meta? Znate šta se sinoć dogodilo? Nekakav narodni štab je, dakle, u svu tu retoriku došao ovde na naš posed, držao zarobljene kolege u zgradi sinoć i šta s tim? Pa, je li to bilo za očekivati? Ja rizikujem da na mom grobu piše umro od viška objektivnosti. Narodni štab je uradio isto što smo mi uradili sa RTS-om. Ali? Ali, to je ali što devojci sreću kvari. Narodni štab je ušao na privatni posed i naravno jedan telefonski poziv u dobro sređenim državama upućen policiji bi podrazumevao posle minute dva ono trepćuće plavo svetlo i onaj zvuk tinu ninu. E, mene sada zbunjuje zašto je, pretpostavljam da su vaše kolege zvale policiju. Da, zvale su i rečeno je, evo sad vam kažem, rečeno je da nema naređenja da se deluje, da oni obezbeđuju miran skup, iako je na privatnom posjedu. Pa znam, ali privatan posjed je u kontekstu nečega i onog društvenog sistema kome mi težimo sve to mesto i mislim, postoje neke države u Americi, dakle, vi znate da je zakonodavni sistem u Americi disperzivan, da svaka država ima svoje zakone. Postoji nekoliko američke država koje bi, dakle, lišili svake vrste odgovornosti čovjeka koji bi te ljude ubio. Govorim, dakle, u najgrubljim konsekvencama, naravno. I imaju oni pravo na protest, ali ne na privatnom posjedu. Imaju pravo na nezadovoljstvo vašim programom, ali ono mora biti izraženo na sasvim drugi način. Ali vidite, policija ima taj neki selektivni pristup, meni jako čudan, izbunjujući. Šta bi to značilo da kad meni sutra na moj privatni posjed uđu, ne znam, razbojnici, kriminalci s namerom da me opljačkaju, držeći, ne znam, dve table na kojima piše Siniša Kovačević je izdajnik ili Siniša Kovačević, ne znam, ne voli Srbiju, da policija nije dužna da dođe, jer za ime Boga to je kao javni skup koji oni ne moraju da obezbeđuju. Slični slučaj je bio i sa RTS-om. RTS je odbranilo obezbeđenje protesta i neki hrabri poslanici, narodni poslanici. Vi znate isto tako da je i kad nema... je Savamala rušena, policija odbila da... Pa radi se... Tu nema policije, pa previše... a ima je na mitingu SNS. Ja mislim da se vi, ja sad previše, to je narodna
rečenica, da, kao mačka oko vruće kaše. Previše se vi i ja bavimo eufemizmima. Pa zašto? Pa zato što je policija u svemu tome, što je involvirana, što im je naređeno iz one glave koja odlučuje o svemu u ovoj zemlji, nemojte ići tamo. I zar vi mislite da je ta grupa ljudi mogla doći ovde, a da to neko ko treba da zna, ne zna? Pa ako ta naša BIA ne zna da će 50 ljudi doći na privatni posed da ovde ometa emitovanje jednog televizijskog programa, onda ta naša BIA ne radi kako treba. Ako ta BIA ne zna da će na Kosovu biti ono što se dogodilo juče i preključe, onda ona ne radi kako treba, onda treba smeniti. A ako zna, onda ih opet treba smeniti. Razumete? Ali da li onda ima smisla današnji odlazak organizatora protesta u policiju kod Milića, gde će tražiti policiji da omogući sada sljedeću šetnju? Ako tako stvari stoje, šta je smisao sastanka? Naravno da ima smisla. Pokušat ću to da u najkraćim crtama elaboriram. Dakle, videli ste prošli put da, dakle, u situaciju koju je policija trebala da štiti državne institucije kao što je RTS, nje nije bilo. Videli ste da se u parlamentu od strane nekih poslanika SNS-a najavljuje da će sada poslanici opozicije biti jureni po ulicama, da će ih nezadovoljni građani rasterivati kao Marko Turke na buljuke i, dakle, ta najava, jel da, agresije već je dovoljan razlog da se ode. Vidjeli ste također da jedna druga grupa ljudi zakazuje protest koji je sat pre ovog protesta građanskog, ja bih ga zvao protestom pijeteta i dalje i protestom te gromoglasne tišine i žalosti za svom tom nevino stradalom decom i u Mladenovcu, dakle, i u Ribnikaru. I šta je u programu tog protesta? Skupljamo se u 5 da bismo se u 6 sati da priključili ovom protestu. Očito da postoje neke naznake koje nisu baš dobronamerne. Šta je suština svake dobre organizacije? Anticipacija, predviđanje. I sada, zar nije bolje da se to prijavi policiji, da se policija upozori da postoje realne mogućnosti da dođe do nekog sukoba? Ja sam možda preopširan, ali morate mi dozvoliti jednu rečenicu. Dakle, ja sam sticajem okolnosti bio usred onog kontramitinga Miloševićevog. Nisam strašniju stvar u životu video. Tu rođenu braću, bukvalno dva rođena brata na dve suprotstavljene strane, ta mržnja u očima, ta potreba da se naudi, ta potreba da se prolije krv, to je bilo strašno. Meni je to jedna od najstrašnijih situacija u životu, ne računajući neke lične tragedije. Iako je današnji odlazak u policiju način da se to spreči, pa naravno da je trebalo otići. A kako da se spreči? Da se spreči i ova druga grupa koja najavljuje da će se doći da poseti proteste, jel to da se njima zapravi? Ne, policija... Ili kako? Ili da policija bude prisutna kao tamo zona? Ja postavljam pitanja koje treba da postavite gospodinu Miliću, a ne meni, ali ja ću vam, dakle, laički odgovoriti. Ne, pitam što će se tražiti od Milića danas, ali dobro uključit ću. Pretpostavljam da će se tražiti više policije. Da će se tražiti više policije u uniformi, da će se tražiti više policije u civilu, da će se tražiti verovatno i da policija razgovara sa organizatorima tog drugog skupa, da je taj drugi skup, dakle, definiše i deklariše razloge svog priključenja ovom velikom skupu. Možda vi i ja sada trošimo nepotrebnu energiju, možda ti ljudi samo žele da se priključe protestu, da bude brojniji i da u taj protest unesu još jednu notu, još jednu dimenziju saučešća prema ljudima dole na Kosovu. Nemojmo da sad... Pa dobro, ko su ti ljudi? Ja ne znam. E, pa zato... Ja ne znam, ko su, znate vi možda? Pa ne znam. Ja ne znam, zbilja. Pa zato i jeste upitno sve, pa i učešće policije. Pa da, ali nije, ne, učešće policije nije upitno, molim vas. Ali ako ste malo prekonstatovali
zašto policije nije bilo ovde, zašto nije bilo ispred RTS-a? Ovo je zato da se ode i ukoliko se dogodi nešto, a policije nema, da u jednom istorijskom trenutku koji će biti sasvim drugačiji od ovog, neko ima argument i kaže gospođo tužiteljko ili gospodine tužioče, mi smo tog i tog dana bili tamo sa tim i tim zahtevima. A drugo, taj drugi miting, kao i ovaj, odnosno kao i ovaj protestni skup šetnje i tuge, on mora biti prijavljen i moraju postojati ljudi koji ga prijavljuju, koji će tamo definisati razloge svog okupljanja, trajanje, dakle, relaciju šetnje i tako dalje i tako dalje. I to je više nego logično. Vidjet ćemo to uskoro kad se završi ovaj sastanak sa Milićem. Vaš stav je negde treba objediniti nasilje i na Kosovu, a nasilje je i u ostatku Srbije i vi kažete šta, sve je to... Pa znate kako, ja sam napisao u odgovoru jednom dobrom twitterašu da koje otprilike to, dakle to nije moj stav, moram da budem iskren, nego stav tog čovjeka koji je rekao da i ova nesreća na Kosovu i ovaj zamalo tragični sudar Srba, Kvora i Rosova također treba da bude predmet interesovanja ovih protestnika, nemojmo govoriti protestanata jer to znači nešto sasvim drugo, koji se okupljaju u ovim šetnjama. I ti ljudi, ja sam duboko ubeđen, neće biti imuni na to stradanje na Kosovu, na taj potpuno hod po jednoj ivici jednog žestokog, teškog sukoba koji može da tamo zaista proistekne iz jednog neopreznog poteza bilo čijeg. A šta ih objedinjuje? Pa mislim, talas nasilja na Kosovu i talas nasilja ovdje u Srbiji je produkt i plod činjenja, mišljenja, nečinjenja jedne te iste glave. Tako da taj dole sukob na Kosovu i ovo sve u Beogradu razlozi su na jednoj adresi za ime Boga. A da, pa na toj adresi, dakle, da li sa te adrese može da stigne i gašenje ovih građanskih protesta, jer kad god se desi kriza na Kosovu, Vučić je taj koji je spasitelj i da li postoji mogućnost da protesti polako idu, kako se kaže, u fade out? Ne verujem. Evo sad ću vam reći jednu stvar. Dakle, zato što prosto je razlog za ove proteste je na nivou antičke tragedije i ne može se ta energija potrošiti. Postojeće 100 načina. Dakle, već su pokušavani razni načini da se protesti umanje, da se ta energija smanji, da se temperatura tih protesta smanji. Oni su definisani i formirani kao protesti kontinuiteta, zato što tu nema žestokih tribunskih istupa, tu nema ljudi koji su definisane liderske osobe. To nije, dakle, nešto što je produkt političkog činjenja. On polako prerasta u političke, što je i logično, ali to se prosto, mislim, neće dogoditi. Ali ću vam skrenuti pažnju na jednu stvar, ako imamo još malo vremena. Svaki put kad je naš premudri, neporočni i nepogrešivi predsjednik bio suočen sa problemima, da li su to ljudi na ulici ili nešto što je definisalo određenu vrstu nezadovoljstva, onda je Plenković ili zatvarao granice, ili su se lupale ćirilične table, ili je Milo urinirao po Srbima, ili je Bakir, dakle, opet udarao po Srbima, tako da vi ste već, epa, sami ste izvukli zaključak. No, ja nisam. Sami ste izvukli zaključak. Dakle, ako složite ove tri stvari, onda je silogizam više nego logičan. Meni se čini da je to, meni se čini, insistiram na tome, ne tvrdim, ponovit ću treći put, meni se čini da u tome ima sinhronitet. I kako vidite kraj ove skupštinske
sage, rasprave, hoće li išta biti zaključeno? Hoće li ikakav zahtev biti ispunjen u samom parlamentu? Pa neki su zahtevi već ispunjeni. Neki su već ispunjeni. Na što mislite? Pa recimo mislim na zahtev da Ružić podnese ostavku. Dobro, to je sad usvojeno, da. Nešto se ispunilo i činjenicom da je skupštinska sednica sa tim tačkama dnevnog reda zakazana. Eto, to su već dva zahteva. Ostali su neki još neispunjeni, ali... Gašić, Arem. Pa čekajte, polako, tiha voda bre groni. Čuli ste šta je rekao, vi ste već dovoljno iskusan novinar da čitate između redova. Šta je rekao mudri, neporočni, prepametni predsjednik za gospođu Zekić, da ona sklona tome da demisionira. Ali ona nije baš tako nešto rekla. Da pođe mojim stopama, tako da... Nismo to nije čuli, nešto drugo smo čuli. Opa, slušajte, on kad kaže, njemu se ne smisu neverovati, ona... je, dakle, čim je ona nešto tako rekla predsjedniku, to je izvesno da je moguće. A šta je rešenje svega ovoga? Vrlo jednostavno i vrlo prosto. Dakle, prvi zaista demokratski i kvalitetno odrađeni izbori u Srbiji. Dakle, u kojima će se srediti izborni spiskovi, u kojima će se bugarskim mašinovođama zahvaliti na dolasku u Srbiju. Ali kako? Razumem, 12 godina pričamo o tome. Kako? Uz prelaznu vladu ili uz... Pa uz tehničku vladu. Uz tehničku vladu. Da se omogući dovoljno medijskog prostora i drugim ljudima, dakle, svim ljudima koji zagovaraju bilo kakvu političku opciju, proevropskim, antievropskim, proruskim, ne znam, razumete, da više nemate situaciju da predsjednik jedne države iz svog silnog obožavanja prema medijima u kojima i vi participirate ima svoju ličnu garderobu i svoje sakoje po televizijama s nacionalnim frekvencijama. Ako SNS u takvim okolnostima pobedi, ja ću biti prvi koji će čestitati i saći glavu da mi je taj jaram bolje stoji ili ću se pokupiti i otići. Eto, to je rešenje. A dok vi nosite taj gorki ukus u ustima da su na vlasti ljudi koji su te izbore pokrali, oteli, prinudivši neke ljude da glasaju za njih, falsifikujući izbornu volju, dotle će biti ovako kako jeste. I dok se vodi važna skupštinska rasprava za kraj, moram da vas pitam, nije ni nevažno, ali nije ni najvažnije, je li Orlić stvarno spavao juče? Pa ja mislim da jeste. Zašto bi se pravio? Pa premorio se čovjek, mislim, ne postizava se sve to. Znate, to što on radi, to je stvarno teško, mislim. S tim što mu olakšava mu to što je desna polovina glave, desna polovina mozga i desno oko i desno uho nisu u funkciji. Tako da je to samo ono što se tiče leve strane. Vi tamo imate... A šta je s desnom? Pa zato što je ta desna strana okrenuta prema njegovim partijskim drugovima i onda ne čuje ni psovke, ni dobacivanja, ni dočim ovu levu stranu koristi vrlo, vrlo zorno i vrlo često, primetili ste to, jel? Da, bio je juče na RTS-u vrlo, vrlo razbuđen. Nisam to, propustio sam da vidim to. Moraju da se odmori možda pred emisiju. Najlepše vam hvala što ste bili. Bilo mi kao i uvijek zadovoljstvo. Gost Novog dana i televizije N1.